Zdravo svima! Dobrodošli na kanal Šta za ručak. Danas pravimo slanu tortu sa plavim patliđanom. Pripremimo sve što nam je potrebno. Jedan oljušteni plavi patliđan isečemo na parčiće po dužini. Malo posolimo i ostavimo 20 minuta. Pripremimo oko 100 g kukuruznog brašna. Svako parče uvaljamo u brašno i ređamo na poslužavnik. U tiganj sipamo dosta ulja i zagrejemo. Stavljamo patliđan i par minuta pržimo sa jedne i sa druge strane. Pazimo da ne pregore. Prženi patliđan vadimo na tanjir obložen salvetom. Kada sve ispržimo, ostavimo da se ohladi. Za to vreme pripremimo fil. U činiju stavimo 400 g sitnog sira, 200 g pavlake. Iznječimo 3 čena belog luka i sve lepo promešamo. Na dno činije prečnika 20 cm poređemo patliđan. Preko stavimo polovinu fila od sira. Zatim stavimo drugi red patliđana. Ostatak fila i ponovo naređemo patliđan. Ostavimo u frižider da se ohladi i stegne. Pre služenja ukrasimo po želji. Ako vam se dopao ovaj recept, lajkujte i zapratite kanal. Prijatno!